Okrećem live i ljudi, da stavim ove linkove. Da vidim da li se čujem. Ok, sve. Onda javim drugu, pošto je rekao da će ući u live, evo onako ušu u live već. Ko je ušao, neka napiše u chatu ja. Link ovaj da stavim za donacije. Ja sjebo. Ja ću morati ovaj sad nešto da izađem. Neću ugasiti ovaj nego ovaj. No, ne, no, nešto namestim. Ko me prati? Stani, vrat, moram preko laptopa sad da vidim. Liju. Znači... Znači... Uga sam ono zvuk na laptopu, okej. Okay. O. Kopi, okej, kopirano. Da, to je to. Ok, imamo već jedan lajk. Refrešujem. Dva, nice. Tri osobe gledaju. Sad ćemo ovaj... Krenuti da gameujemo, samo ovaj da... Nasti. Kritika, ops. Znači... Drugo... Drugi red...
Sačuvaj. Aga, sve namešteno, linkovi su okej. Okay. Čak da upalim se na laptopu i GG. Moderator. Pa ako gledaš trenutno Kotru live, može. Evo mu javi samo. A sad ćemo dati Kotru moderatora, znači ko večeras bude na live-u dobija moderatora. Na nedelju dana. Može, može. Evo, Kotor, moderator si, evo. Slušaj. Ako bi da banuješ nekog, to smeš samo kad ti ja kažem. I ovaj. I kad neko spama. Kad samo spama, banuješ ga. Kad ti kažem, ide gas, Janko, ajde, Janko isto dobiješ moderatora. Znači, ne, slučajno sam ga sakrio. Pozovi. Izvini Janko, dodaj moderator. Janko nam isto dobio moderatora, znači, kulturno piši Janko pravila, sa što sam ti rekao u četu. Ajde, kad si moderator nešto radi. Čuješ Kotur? Napiši pravila za moderatora u četu. Sve što sad bih rekao. Igram na lovu. Ne znam, živa sad da lupam po telefonu na haj. Da legnem, ja boli me. Dupi. Double kill. Jebaću ti majku. Kotur, napiši mu odmah pravila, inače oduzimamo ga. Tako. Ideš dobro. Ej, ajde, sačekaj. Ništa je napisao, ali hoćeš da bane nekog to pi... Šta ko? Ako treba, objasnija si sve. Znači, Kotor, ti ćeš biti moj menadžer. Znači, hoćeš? Napiši hashtag da, hashtag ne. Znači imat ćeš platu, jedan dinar mesečno. To ti preveš čak, ali dobro to. Jebate, bravo, neću bravo, e sad namerno neću. Još jednom bolje sam pričao za Bravo Kotoru. Znaš šta trebaš da radiš. Sve po kratkim postupcima. Dakle, moram leći, ne mogu da sedim. Znači, ti si moj menadžer.
Znači, Kotur vam je glavni moderator, njega svi ima da slušate. Naravno, posle mene. Kotur, šta misliš koliko kilova sam nakupio? Aj, svi lajkujte, laju. Ima, gleda vas troje, a ovaj tri lajka imamo. GG. Kotur, ajde ovaj. Ko gleda, neka napiše u četu. Kotur, ti si mi odgovoran za neko sranje ako se napravi. Svi like a hair. Šta ti je hair? Bitno mi je like, boli me. Kurčina. Za šere. Ovo pozicija vrh. Pazio, ufa, sam ih izroho. Kotur, ajde reci šta bi mogli da igramo. Mogli smo vrati PUBG Mobile. Daj da mi ubiješ ti mate-a. Bam. Hvala Bogu da su ubili. Nema šanse da bi igrao samo sa pištoljem. Jebem ti majku. Sad ćemo Kotor, evo da vršao sam njen, sad ćemo PUBG. Kome? Ajme, Lenko, ali ja neću moći pričati, pošto neću se onda čuti na live-u. Lenko, idi gore u chat, pročitaj pravila za moderatora. Pošto si postao trenutno moderator na live-u.
Ajde, Simi ću, ali rako se neću moći pričati. Nas petor on izgledal, još sam vidio, gledamo na šestor, GG. Ajde, ko je nov sad ono na kanalu? A, Stefan, ko je nov na kanalu, na kanalu piše GG i dobio moderatora.
Ko gleda na kanapi u četu. Igramo za eto. Ne igra mi se ovaj Power Gel, jeba ga. Nemam da ga igram uopšte. Ajde. Alo, ko gleda? Neka napiše ovaj u... Lepo došlo. Preko telefona, kažem. Čitaj čet, pa ćeš vidjeti. Ajde, sam vidjeti, hoćeš igrati, reci. 4 lajka, džiđi. Idemo sad normalno da igram, sad sam se priču tel sa punjača, ja sad da je prazan, ali jebaka. Ako sam bio iskrivljen skroz. Šta se miču, kako se zove? Aps. Ne razumem. Ako misliš na igricu PUBG Mobile, PUBG Mobile. Ali ne razumem ozbiljno šta si rekao. Da, svi golišaj. Ja buč, hvala Bogu. Možda se popalo, postalo modern. Kuće. Kako se zove Aps? Sljedeću, brate, ne razumijete ništa. Aps. Šta ti to znači, ali okej, vidim. Evo mi ovako ne odi. Da se ba gledaju, napišu u četu ko gleda. Ko gleda kad napišu u četu ja. I dobija pozdrav. Jebo sam ti majku. Ovo je kući. Ne čujem. Gde... Glava. Htjela da mi puca baka nešto. Ja, brate, ko je ova jaja? Zviš pomijem i prezima. Ne igram ja ovo govoru. Napiš sam u live, što igram? Igram kritika, kraj priče. Ko je ovo jaja? Ne znam ko si. Napiši ime i prezime. Dobiješ posao.
Lepo unaprijed poz za lika i jaja. Jaja, eto, poz za jaja. To je vjerojatno Dragan. Igramo na medium. Valjda. Je ono haj, ne znam šta se pritisne, je velika. Mislim da je medium. A sad je kod PUBG, ja moram ću da ga igram ponovo. Više od godine dana ga nisam igrao. Pa da, tako sigurno nešto ima godine dana. Moja nova kola BMW sad. Moš kući. A ko si ti? Napiši ime i prezime. Priča. Peder. Što, Stefan je malo... Mi imaju ja posao. Stefan. Koji Stefan, brate? Božić. Marš kući. Marš kući. Kući ću te pući. Napiši mi tvoje prezime, ali jesi ti retard. Znaš, napiši prezime, on. Znaš da snajpiš. Piču. Ja ću Čauk. Vidim što ja napišu. Stefan, imao mi ime jaja pasa. A Božić, e sad znam ko je. Božić. Božić, igraš ti nešto od igrica. Pička. Nemo me ubiti.
Jebem, mrš u kurac. Verajte se. Pri, šta kodru? Aaaa, to košta, jebik. Vrate preko telefona 200 puta sam rekao. Rasko, idi na SMS donaciju, uplati do... A jebi ga. A ne da. Koliko ćeš dati para u car parkingu? Piču. Ispomni telefon. Može Rasko, može. Aj, prvo daj par. Evo kotor ovaj, kamera Feel Live, tako nešto, evo, piše. Baš mi brinu, kad budeš mogu javi se, onda dobiješ moderator. Da uvalim neko kola. Stvari je. Vrate, Kotur mi je donirao SMS donaciju. JBG. Ej, ej, ne mogu car parking zato što tamo se mikrofon koristi, pa ovaj. Kaže ti Rakotur mi je donirao SMS donaciju pa je dobio. Šta bi mogu, na još 4 minuta ti skuram. Je, terajte se više, ne proti više, blokiraj. Ja kad god da uđem u ovaj, iskoče me te kurve i onda blokiram se po 10 komada sigurno. Ja šta se sad mogu? A još 3 minuta. A šta je mogu da tada? A idemo jednu rundu bravala za Simića i da mu ispunim želju. A igrat ćemo malo tuša. Nećemo baš sad. Bar sat vremena. Da probam. Ono, obećavam iskreno.
Ništa nije preko sveta. Aj, serite malo naš tu četu. Dođi pičko, dođi pičko, dođi pičko. No, tiho. Ja, ej, bit, od njega ćemo da pekamo. Zoro, mogu da skočim na njega i da ga ubijem, a ne bi da rizikujem. Sredina. Tu je Nita, Riko. Skočit ću, bacu na tebe, roknut ću te. Evo, vidiš ovako i jebaću nekome mamu. Pušite mi kurac. Ulazit ću rari. 24. Aha. Pa ja ne bi baš. Baš da čelače radim na live-u, ne pada mi na pamet. Obrate, šta ja igram na live-u, u stvari. Propali, bravo. Ajde, jel vrat? Može rasko. Ko retard neki. Šta si rekao? Nisam ti ja ne baš razumeo. Jebaću ti mamu, majku ti jebem, lepo. Aja, pa igram, vrate, šta ja sad radim? Reci, molim te. Uđi u moj klan, pa ćemo igrati. Propali, bravo, joj. A ja igram, Robio. Al, bukvalno. Da sam joj jedini retard. Gleg je laga. Šta ja sad da radim? Nema šanse da kupim. Nekako na... Kvarno. Uff, jebem ti majku. Hitan? Hit? E, sad si ga najem. U, ubio sam. Ajde, ovaj. Ajde, uđi kod mene u klan pa ćemo igrati. Evo ti klub. Dobio na ovu bravar. Jan, ko ćeš ući u klan ili... Ma jebi se. Jan, siguricu levo da igram. Koga ćemo? Ems. Ne igra baš, ali okej. Jasno, ovaj... Tako kad izađe novi bravar, likovi se napale, ono svi na njega i na kraju koriste A-bita, ono. A-bit P.O.P. Glas, u svakom gameu on mora biti. Ću da ih išplica, samo tako. Mrš, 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 mrš. Reši kidare. Dobro, nije lošo. Uuu, šta mi uradio, rikošet.
igramo još tri gejma da budemo četvrti i paljpa. 43 minuta, dosta je. A ako dođemo do 10 lajkova, fali na još 4, znači produžujemo live na 2 sata. Eto, do 2 sata ujutro će biti live. Može, može. Ja ubijem ili prijema, vrati Sams. Koji sam ja profi u stvari. Rekao sam vratio ako dođemo do 10 lajkova, evo sam 8 lajkova i bit će live do 2 sata ujutro. Šest lajkova na crt. Ko je ovaj lik? Janes, je ovo ti? Ko je ovo? Voli me, brineta. Aha, to jest ti, okej. Ready, ajde. Jebote krov. Da se čujem ja? Dobro, čujem se na sedam lajkova i još jedan lajk i streamujemo do 2 sata ujutru. GG. Osam lajkova u pičku mater. Kud sam rekao, jebi ga. Moramo ispuniti, znači do 2 sata ujutru. Jebaćemo ti mater. Ej, jebaćemo ti mater. Idemo ja, ne dominacija. Vrate, 8 lajkova. 10 u stvari, vraćamo na 10. Šalim se ja. Play again. Koji je retard. Moramo 10 lajkova i do 2 sata, ne. Može, do 2 sata ujutru. Do 2 sata ujutru 10 lajkova. Aj, baš da vidimo. Znači, moramo skupiti do 1. Ne, kad bude sat vremena ovaj live, do tad mora biti 10 lajkova. Sam gledam u laptop koliko ima lajkova. Ovo je već poginu, je boga Tito. Koji noob. Osam, dobro. A me šibnu, jebo mamu svoju. Biži, retardi! Tako beži. Osam. Bojim se da refrešujem, vrate. Jao, ja stvorio, ja gledam laptop. Jebo me, bog.
jebem ti, ma. Hvala Bogu, ovaj otišao od mene. Idemo sad. Znači, 9 lajkova, aj molim. Sad, naravno, ovi prave naloge. Aj, nemojte lajkati, svi dizlajkajte, odmah, svi dizlajkajte. Nemojte baš svi, nemojte da ispadamo ispod 5 lajkova, ipak ono. Kotor, ti moraš ostati lajkova. Ili gubiš moderatora, odmah, znači vratit ću ti tvoje pare. I gubiš moderatora. U stvari, ko to jebe, neću dobiti pare nazad. Da sam ja krvnički zaradio. Dođi, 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 dođi. Pičko. Nas petero gleda, nice, izdominirali smo večeras. Al bukvalno. GG, braćo. Ovo je win. Bojim se, vrate. Znam da će biti kata 10 lajkova. Da ja gasim live dok ne bude. No, čekaj ti tu. Čekaj, načekao se da ovdje. Ali ja se ne pomeram odavde. Ne pomeram se. Idem, aj sad svi odmah dislike. Zato što smo vidjeli. Ajmo još jedan win. I još jedno četvrto mesto i gasimo ovaj. Stvari na, jer je jedan sat, znači još jedan game, gasi live. Da vam ima malo baterije, ima 6% valjda. 5, eto. Ne, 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 letiš u facu, mrš! Mrš! Mamu ti jebe! Evo, leti, čeka, uleti, ajde! Uleti, ne, uleti, uleti, uleti! Uleti, mamu ti! Ni, jebim ti majku! Pičku! Ništa, braćo! Gasimo, a odigrat ćemo još jedan game, čisto radi reda. 4% imam, jebe ga, ide gas, ide plin. Da ćemo da gasimo, znači, ajde, završimo što pre ovaj game i ide da gasimo. 3%. Znači, moram prikočiti da se puni. Ja sam očivao. Dobro, nemamo još 10, znači ovi još nisu napravili nalog. Svi ko je lajkovo video, znači, hoću da napišu Instagram u komentarima i ja ga reklamiram. Ako to je to, gasi lajk. Ajde, vratim još ove trofeje, sad što se, ne gotovo. Ajmo još jedan game da odigramo. Dobio sam, nice. Šta bi ovaj...
Dobio. Megabox, treba da dobijem ako... E, otvaramo Megabox i dobijem mnog brawlera u live još. Ajde. Znači, aj, u top 4 da uđemo i otvaramo taj Megabox. Da ću kurčinu kad mi ovaj retard ovde. Ali niš jeba ga brta. Da mu mi na sredinu kraljevski, šta rećiš, mekerice. A nemoj, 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 a nemoj. Nije, bađi muško, jebim ti mamu! Piču ga jedna, sa leđa, sa leđa, znači. E, daj taj jedno četvrto usrano mesto. Ništa sam ću uvijek da se šteka, boli me kurac. Izleti samo i kaže srećna nova godina. Uf, vese rokaju. Lepo, ovdje nam je Emzara, evo ga bacimo, evo ga bacimo, evo ga morica. Aj, molite, aj, molite, nemoj, nemoj, nemoj. Dobro, beži, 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 beži. Ne jebim ti majku, gdje ovdje baš uđe? Ubili smo je. Daj mi tu jedno jebem ti mamu. Ja li znam protiv kog, protiv onoga retarda. Znao sam, eh. Ja se bolim s kurac. Znači... Treba sam bi... Da, najs, najs, najs. Idemo... Pet kurčine, aha. Nisam ja te sreće da dobijem u live. Idem. Dobro, imamo 10 lajkova. Ajde, refrešamo, možda da imamo. Ali ako budemo imali, ja ću biti da istegnem, znači radit ću nešto ko da ne stimula, aj molim te da imam manje lajkova. 8, aj hvala Bogu. Niž braću, idem ja, aj će, idem da spavam. Će poza za brata. I da, svi koji je lajkova, neka mi pošalje screenshot na Instagram, ima dole u 5 korisnika gleda. Jer ne zajebavaš. Šesto razgleda. E, nemojte lajkovati, molim vas. Znači, ko lajkuje, neka mi se ne obraća u životu. Ali ozbiljno. Dobro. Znači, rekao sam, ako dođe na 10 lajkova, ja lajk do 2 ujutru. Znači, on, ko se cima toliko još. Četvr razgleda, jedan gleda sad, hvala. Znači, imam moj Instagram dole. Sad ovaj... Preporučujem svima da uđu. Imam moj Instagram dole u opisu videa. Neka ide u opis. Neka mi pošalje screenshot da je like ovo video. I ovaj... Neka mi pošalje plus njegov Instagram, ja mu reklamiram Instagram i ono bit će bomba. I evo, sad bi upalio kameru, ali... Stani. Evo. Mislim da se vidi. 9. Ovako.
ne znam da li ste vidjeli, ali ovaj, kako se zove, gasim live. Znači, a ja brzo, idite ovaj, u deskripciju videa, pošaljite mi screenshot da ste lajkovali video, ko je dizlajko neka puši kurac, ko je lajko dobije reklamu i aj ćao, vraćamo.